U zadnje vreme, valjda brzo živimo mi, pa teramo i pse da brzo žive i da brzo rade. Maltene svaki vodič, prvo se znalo možda par odgajivača, ali sad maltene svaki vodič ima telektet, takozvanu, to je električna grlica koja radi na principu baterije i određena jačina struje udari psa i šta da bi skratio ubrzo neki proces rada ono. I onda se dešava, dosta pasa vidim koji stvarno slušaju, ali na svaki zvižduk vodiča, pogotovo ako ima u grlicu oko vrata, bez obzira što je vodič nije upotrebio, pas kad čuje zvuk, on rep savija. Znači, poplašen je, očekuje nešto neprijatno po njega. Što je po meni sama situacija, kad vidiš psa koji drži podvijen rep, znači da to nije pas koji je sretan, da to nije pas koji radi neku disciplinu sa voljom, znači to je pas koji je prisiljen da to radi što radi. Mnogo pasa smo spremali, jezda je mnogo više truda. Na dva psa smo koristili teletar, pokrojni Vitomirov i ja, a preko 100 pasa je bilo u igri. I to po jednom, na čuvenog Timija Sandisovog i na Ritu Sandisovog. Dva psa su udarena po jednom. Nikad više pogrešili nisu. Ali pre toga je rađena priprema more dana, more puta, da ne kažem, odlazi nam iz ruku, gubili smo ga, sva što se dešavalo. Ali sve smo uradili do tog trenutka jednom i više nikad. Znači nije bilo potrebe se lupa, bez veze da ga udaramo 100 puta strujom. Znači pas je posle toga besprekorno sve radio. Znači rad repa, veso, jednog momenta nije ono da kaže da je u grču, da je poplašen, da očekuje nešto neprijatno. E, po meni je jedino možda to, ali možda i razumem ljude, nemaju vremena da bi skratio taj proces, dođi nazad, tup, umjesto ovog grlice lupi ga strujom, svira, nazad, tup, je dare dva put, treći put kad čuje, jedan pun se vraća, a sad što je rep između nogu, to je sad već druga stvar, ali šta da radim? Eto, to je čisto s te humane strane možda.